Osmo poglavlje. Portal u kom je grmilo i kipilo kao u uraganu naglo ga izbacio, ispljunuo silinom koja je razdirala pluća. Veštac je bespomoćno tresnuo na pod, gušeći se, teško hvateći vazduh široko otvorenih usta. Pod je podrhtavao. Najpre je mislio da se on sam trese posle putovanja kroz urušavajuće okno portala, ali ubrzo je shvatio da greši. Čitava kuća je vibrirala, tresla se i škripala. Osvrnuo se oko sebe. Nije se našao u odajici u kojoj je posljednji put video Jenefer i Nevena, već u velikoj glavnoj sali obnovljene Erdilove krčme. Ugledao ju je. Klečala je između stolova, nagnuta iznad magične kugle. Kugla je plamtela jakim mlečnim svetlom, presijavao se u crvenoj boji po prstima čarobnice. Ocjaj koji je kugla bacala obrazovao je sliku. Treperavu, nestalnu, ali jasnu. Geralt je ugledao sobicu sa zvezdom i pentagramom istrtanim na podu, sada zaslepljuće rasplamsanim. Video je raznobojne, praštave vatrene linije koje su izbijale iz pentagrama i nestajale visoko iznad krova, odakle je dopirala besna rika ulovljenog džina. Jenefer ga je ugledala, ustala i podigla ruku. "Ne," viknuo je. "Ne čini to, tu sam da ti pomognem." "Da mi pomogneš?" prasnula je. "Ti?" "Ja." "I pored toga što sam ti uradila?" "I pored toga." "Zanimljivo, ali u suštini nevažno. Ne treba mi tvoja pomoć. Gubi se odavde s mesta." "Ne." "Gubi se." Brisnula je zlokobno se mršteći. "Ovde postaje opasno. Stvar mi izmiče kontroli, shvataš li? Ne mogu da ga savladam. Ne razumem kako, ali podlac ne gubi snagu. Uhvatila sam ga kad je ispunio Trubadurovu treću želju. Već bi trebalo da ga imam u kugli. A on uopšte ne gubi snagu. Dođevola, čini se da postaje sve snažniji. Ali obuzdaću ga nekako, slomiću ga." "Nećeš ga slomiti, Jenefer, on će te ubiti." "Nije tako lako mene ubiti." Ućutala je. Cela tavanica krčme odjednom se usijala i razbuktala. Vizija koju je kugla prikazivala rasplinula se u svetlosti. Na plafonu se iscrtao veliki vatreni četvorougao. Čarobnica je opsovala podižući ruke, iz njenih prstiju šiknule su iskre. "Beži, Geralte." "Šta se događa, Jenefer?" "Lokalizovao me je." Zastanjala je crveneći se od mučenja. "Doći će do mene. Stvara sopstveni portal kako bi ušao. Ne može da pokida užad, ali kroz portal će uspeti da uđe." "Ne mogu, ne mogu ga zaustaviti." "Jenefer, ne ometaj me. Moram da ostanem koncentrisana." "Geralte, moraš da bežiš. Otvorit ću svoj portal, stazu za tvoje bekstvo. Pazi se, bit će to portal koji izbacuje nas lepo. Nemam vremena ni snage za drugačiji. Ne znam gde ćeš izleteti, ali bit ćeš bezbedan. Spremi se." Veliki portal na plafonu odjednom se zaslepljujuće zasijao, naduo se i izobličio, izništavila se pomolila vešcu dobro poznata bezoblična njuška, koja je mljackala obešenim ustima i zavijala tako da je burgjelo u ušima. Jenefer iskočila, zamahala je rukama i uzviknula čini. Iz njenog dlana izletela je razgranata svetlost i kao mreža pala na džina. Džin je riknuo i sebe ispustio dugačke šape koje su kao kobre u skoku poletele ka čarobničinom grlu. Jenefer se nije povukla. Geralt se bacio ka njoj, odgurnuo i zaštitio. Obmotan magijskim svetlom, džin je iskočio iz portala kao čep iz boce, bacio se njih razjapljujući čelosti. Veštac je stisnuo zube i udario ga znakom bez vidljivog efekta. Ali duh nije napadao. Lebdao je u vazduhu ispod samog plafona, narastao do zadivljujućih razmera, izbečio je na Geralta blede oči i zarikao. U njegovoj rici bilo je nečega poput naređenja, uputstva. Nije razumeo kakvog. "Ovuda," viknula je Jenefer pokazujući ka portalu koji je iščarala na zidu pored stepenica. U poređenju s portalom koji je duh stvorio, čarobničin portal izgledao je jadno, neugledno i veoma provizorno. "Ovuda, Geralte, beži! Samo zajedno s tobom." Vrteći rukama kroz vazduh, Jenefer je uzvikivala čini, raznobojne linije užadi prskale su iskrama, praskale su. Džin se zavrteo kao čigra, napinjući se užadima, razlačeći ih. Polako, ali neprestano, približavao se čarobnici. Jenefer se nije povlačila. Veštac je priskočio, vešto je postavio nogu, jednom rukom je uhvatio za struk, drugo je zario u kosu na vratu. Jenefer je gadno opsuvala i udarila ga laktom u vrat. Nije je puštao. Prodoran miris ozona koji su stvarale čini nije ugušio miris jorgovane i ogrozda. Geralt je obuzdao čarobničine uskoprcane noge i skočio, noseći je pravo ustala se ono treperavo ništavilo manjeg portala. Portala koji je vodio u nepoznato. Izleteli su čvrsto zagrljani, ispali su na mermerni pod,
Kližući se po njemu, prevrnuli su ogromni svećnjak, a odmah zatim i sto, s kog su uz lupu i tresak popadali kristalni pehari, zdele s voćem i ogromna činija puna lomljenog leda, vodenog bilja i ostriga. Neko je vrisnuo, neko zapištao. Ležali su u samom centru balske dvorane osvetljene kandelabrima. Bogato odevena gospoda i dame okićene draguljima, prekinuši ples, gledali su ih u zaprepašćenoj tišini. Muzičari iz galerije završili su sviranje kakofonijom koja je parala uši. Ti kretenu, vrisnula je Jenefer pokušavajući da mu iskopa oči. Ti prokleti idiote, sprečio si me, već sam ga imala. Govno si ti imala, viknuo je ozbiljno razljućen. Živo sam ti spasao, glupa veštice. Frknula je kao besna mačka, njeni dlanovi šiknuli su iskrama. Okrenuši lice, Geralt ju je zgrabio za oba zgloba, a onda su se počeli kotrljati među ostrigama, kandiranim voćem i krhotinama leda. Ima li gospoda pozivnice? Upitao je naočik muškarac sa zlatnim lančićem dvorskog komornika na grudima, posmatrajući ih s visine sa uzvišenim izrazom na licu. Odjebi budalčino, dreknula je Jenefer i dalje pokušavajući da iskopa oči Geraltu. Ovo je skandal, glasno je rekao komornik. Zaista, preterujete s tom teleportacijom. Žalit ću se veću čarobnjaka, zahtevaću... Niko nikada nije saznao šta bi dvorski komornik zahtevao. Jenefer se iskobeljala, otvorenim dlanom tresnula je vešca u uho, snažno ga šutnula u cevaniku, su iskočila u portal koji se polagano gasio u zidu. Geralt se bacio za njom, uvežbanim pokretom zgrabio je za kosu i struk. Također već uvežbano, Jenefer ga je drmnula glaktom. Od žestine pokreta oparila je se haljina pod pazuhom, otkrivajući zgodnu devojačku dojku. Iz poderanog dekoltea izletela je ostriga. Oboje su upali u ništavilo portala. Geralt je i dalje mogao čuti reč komornika. Muzika, svirajte dalje, ništa se nije dogodilo. Molim vas da se ne uzrujavate zbog ovog nemilog incidenta. Veštac je bio ubeđen da sa svakim delićem putovanjem kroz portal raste i rizik za nesrećem. I nije grešio. Pogodili su u cilj, u Erdilovu krčmu, ali su se materializovali ispod samog plafona. Survali su se, smrskavši stepenišnu ogradu, uz zaglušujući tresak sleteli su na sto. Sto je tome morao podleći i podlegao je. U trenutku pada Jenefer se našla ispod njega. Bio je siguran da izgubila svest. Pogrešio je. Drmnula ga je korenom šake u oko i pravo lice sasala mu splet uvreda kakvih se ne bi postideo ni patuljak grobar, a patuljci grobari po prostakluku behu neprevaziđeni. Psovkama su se pridružili besni i nekontrolisani udarci na slepo, gde god je stigla. Geralt je zgrabi za ruke i u nameri da izbegne njen udarac čelom, utisnuo je lice u čarobničin dekolte, koji je mirisao na jorgovani jogrost i ostrige. Pusti me! Urlala je, ritajući se kao konče. Idiote, gluperdo, prostačino, pusti kad kažem. Uže samo što nije puklo. Moram da ga osnažim, džin će inače pobeći. Nije joj odgovorio, iako je to poželeo. Držao je još snažnije, pokušavajući da je prignječi u spod. Jenefer je masno opsovala, otrgnula se i svom ga snagom zveknula koleno među noge. Pre nego što je uspeo da povrati dah, istrgla mu se i uzviknula čini. Osetio je kako ga neka čudovišna sila vuče spoda, baca ga dužinom cele sale, a onda je snagom koja oduzima dah tresnuo o izrezbarenu dvokrilnu komodu i propisno je smrvio.